Stavili su mu i lisice. Kristijan Golubović je, kako je sam rekao, napustio reality program Zadruga u jutarnjim časovima današnjih dana. Po reakcijama ostalih zadrugara, svi su se prilično zabrinuli kada su videli da ga nema u realityju. On je po povratku u imaginarijum ispričao šta se tačno dogodilo. Jedna onih koji su se najviše zabrinuli za Golubovića bila je Miljana Kulić, koja mu je odmah prišla da ga pita gde je bio. Gde si ti bio do sada, pitala ga je Kulićeva. Uhapsila me policija, rekao joj je Kristijan, pa nastavi da priča o detaljima izlaska iz policijskog privođenja Marko Njuševiću, koji ga je slušao u neverici. Ma daj, nemoj da me zafrkavaš, rekao je Janjuša. Golubović je nastavio. Zamisli, izveli me ispred ovde i tu čekala Marica, a ja sa lisicama na rukama. Šta da ti kažem, brate, je nastavio on. I? Pitao ga Janjuš. Ništa, jedan je izašao iz auta, ruke na Maricu, lisice na ruke i odosmo. Dva i po sata sam čekao brata u lisicama, neka poternica, pa su me odveli u Kraljevo. Naplaćao sam se nešto i tako, neke kazne, zaključuje Kristijan.